I pozdrav svima ljudi, Mungos ovdje. U današnjem videu radimo malo sečenje drva, idemo do kengura, madafaka. Idemo malo kod kengura, pošto me zvao da idemo da mu isečemo drva i rekao da iskoristim priliku da snimim jedan video o sečenje drva sa novom motorkom, štilkom, tako da sad ćemo da vidimo kako ćemo da se organizujemo za snimanje, pošto samo ja i on smo tamo. Ja sad ovdje sam na viku, ovdje sam napravio put već. Malo jes neravno, ali dobro. Ali kad je snijeg nema šansa da ispenje. Šlajfuj. Znači ovdje je ta destination. Evo ga kengur. Gdje si kengure? Je, pa ko ti bacu petardu, bravo? Jao, gle što ovo izgorelo bre, šta si radio jebote. Ajde otvori da sečemo drva. Šta imate da izjavite za YouTube? Šta da izjavimo, nema ništa novo. Ima, sečemo drva kako? Pa to je jedino. To je nova moda. To je nova moda, nova teška. Nego samo da uradimo tutorial kako izgledaju vaša vrata sad. Posle je mnogo žurki. Nema YouTube do ovo. Posle je mnogo žurki. Sve ovaj te snimak. A? Ovaj te snimak. I ovo, što vam je ovo tako? Još što si mi ti izgorao čovjek. Ti še malo. A nije to, nemam dasku. Nemam dasku i ona našta, i ona kle. I ja. A što si izgorao? Nemoj pa kupi dasku. Jao, znaš šta sam zaboravio? Šta? Buši licu i nitne da napravim spore. Ajde tek nađe sad. A nema veze, prvo će sečemo drvo. Stavi šta tamo. Ide bote kurac. Ajde bre! Možete da poći pade. Ajde, pošaljite ljudi pare da napravimo nove basamače. Ajde, ovu to... Nemo da snima, nemo da snima sad. Šta me bez kada, nemoj sad da snimaš. Pa kad? Šta ti će metemo tamo, šta? Gledi ga. Hajde. Šta, gdje si? Ovo lepo vreme, ej. Stavi tamo. Stavi tamo, luk. Stavi tamo, sam ne zašto se ćemo drvo. Šta je to, kokain? Ma, da bre, imam telefon unutra. Je, dilujete drogu. A? Dilujete. Koji pogledi. Nema mraza, a? Znači tople. Snima me, snima i njega, ma. Vidi ga, čekaj, sam pa da gledam. Je. Šta mi izjaviš za ovu vrućinu? Bije sunce, bre, ovo strašno. A vaše ploče kako rade po ovim vremenu? Ajde, idemo, ajde. Pa kako? I to moramo spavimo bolje tamo drva da bacimo, sa strane, kućuš. Pa ćete, pa sunj, ja ću dodajem na ovo, ja malo oni tamo. Pa se tu prinemažem. I to ćemo se sveći. Oh.
Sad malo ti ja za meni popet ti. Noć. Pa šta to malo, neka i malo nemam benzina. A? Za meni malo. Pa evo tu imaš malo benzina, pa i seći. Da... Čekaj, vidimo šta izjavi Kengu, dosta smo snimali. Pa šta izjavimo da se to poseći?
Da se poseče. On samo u glavi da se ne smrzne jadan, da će sav da... Pa ja ću pre da se smrznem, ne, i on će pre da se smrzne, ako... A, za zimu. A, zbog hladnoće, ako ovaj... Treba nam drva za kuvanje. Ako loži, nema veze. Treba nam za kuvanje drva, ne samo za grejanje. Pa mi ne pripadamo ovom svetu, znaš. Pa da, mi smo... Nego šta imate vi kao ovaj stručni žiri da izjavite za ovu motoru? Za sad je bilo kvalitetno dobro i ne mogu da nađem nikakvu određenu zamerku, osim što je... Osim što mogu da dam nama zamerku da smo krenuli nešto malo kasnije. A, dobro, nije. Ako to može išta da se ovaj opravda na nekakav ovaj određeni, što se kaže, način. Međutim, jedina zamerka je što nemamo ovaj goriva, odnosno nafte. To jest, nafte? Nafte da bi isekli njemu. Misliš benzina? Ovo i prešli na dalje sečenje gorivnih. Pa sad će Kengur da ide da kupi 5 litra benzina pa da isečem to. A gledaš li ima telefon? Bulji je. Evo, kao što vidite, imaš malo gorivo. Malo nek se oladi, jel imaš cigara? Pa da dajmoš par komadi da vrši. Čekaj, da završimo video. Šta ti ime izjaviš za ovu motorku? Ovo nismo snimali. Ova motorka sveće ko zmaj. Stvarno je... Koji zmaj, bre? Sva zove Festa. Bolje zmaj. Kakvi zmaj? Bolje zmaj. Kakvi zmajevi, bre? To sveće to... A kako bi vi uporedili... Dobro, ugasi to sam. Ugasi? Pa da. Kako bi vi uporedili ovu motorku sa onim kineskim motorkama? A, kineski ne može da je bliže da stane pored njih uopšte. Danska ili Nemačka? Ne može. To je... Pa Nemačka motorka. No, štima. Da, da. Dobro je, dobro je. Motorić je lepo. Tilka je zakon. Ajde, ako je malo ostalo da ja ono, što bude on to... Tilka je zakon. Znači, to je to. Mi se vidimo posle. Da. Pozdrav. Pozdrav.